zbog toga. Kako ti nije stalo kad sve vreme to pominješ? Ti konstantno u svakoj našoj svađi pominješ procente. Ja ne cenim ljude. Jebali te procenti, ja ne brate. Ja ne cenim ljude po procentima. Ti evo, ceniš samo po tome ljude. A sačekaj. Ali ti konstantno govoriš svi ti koji su ja sam njih ispratio, razumeš? Ne. Znači, u čemu ti pričaš? Znači, to su suštini procenti, razumeš? Ne. Nego da. Ti kažem da, na primjer, Monja, koju ja mnogo cenim i poštujem, Boga mi, je ispala odavde među prvima. Ja ne gotivim Sanija. Ja ne mislim da je on ljudina. Kako to veze ima s procentima? To su gluposti. Što ona za njega ne kaže da si ga ispratio? Možeš znaš samo jednu stvar. Pogledaj u oči, nemoj se okrećaš, brate. Pogledaj me. Tu sam, brate. Pa ne, nisi tu, pogledaj u oči. Slušam te, ajde. Pa ne, okreni se, pogledaj u oči. Slušam te, brate, ajde, pričaj. Slušam te. Na šta najviše mrzim? Na šta najviše onako ludim? Kad ti neko dira u sujetu? Ne. Kad neko izda. Jebite. A veruj mi. I ja isto. Pazi. Ja sam tu reality prošao već četvrti put i onda to, znaš, te izdaje u realityu, to kao drug mi, a nije me stavio za vođu, brat mi, a rekao mi ovo, prijatelj mi, a rekao mi za stolom i to, ja to već, znaš, ono, kako mi kaže se brzo svađam i mirim sa ljudima zato što sam shvatio gde sam. Ali neke duboke izdaje jako dobro pamtim. I neke duboke izdaje mnogo dobro akumuliram u sebi. Tako da... Prosto obuciva priče sam. Pa ne mogu, zašto si mi okrenula leđa i gledaš me u gledalo, to je jako veliko nepoštovanje. Prvo te... nepoštovanje da pričaš sa mnom na televiziji, a da si go. Ja sam ovako bio dok ti nisi okrenula leđa. A onda kad ti mene ne poštuješ, onda mogu ja tebe da ne poštujem. Dobro, ajde da se ne poštujem. Ne, ajde da pričamo normalno. Ne, stani. Šta? Stani, prvo, normalno. Ne pipaj me. Jesi me čuo? A što? Znači, a što to? Sam, a što sad to? Si me pipao i nikad više u životu. To? E, daj mi samo sad to sanje. Nego ovo, šta je to? Nemam ništa u ruci. Evo, brata mi neću. Dobro, bacit ću kantu. Evo, brata mi neću. Prvo Ninino je. Evo, brata mi neću. Dobar je. A koja je razlika između njega i ovog medveda? Ne. Si ovog ti na parfemisao, ja ne želim da ga mirišem i to. Nego mi je čudan i sličan miris. Tako da ja ne grešim parfeme. A? A što si tako? A? Ja sam toliko, brate... Sam toliko loš? Da. Majke ti? Da. Baš. Niko? Ha? Da. A ne valja kad si dobar mnogo? Ha? Valja. Kad si dobar mnogo, to je top. Barem ja to cenim jako. A valjda kad si dobar mnogo, to se završi posle 7 godina. 8. Pa ti znaš i sam, tu sam mene provociraš, a ti znaš i sam koji su naši problemi bili. Evo, ja mogu biti dobro. Jel ti misliš da mi nismo imali problema? O. Pa u toj vezi. Vas dvoje? Da. Jeste. I ti znaš koji su baš oni najbitniji problemi. Ja znam. Mislim da je to ono nešto osnovno što izgrađuje svaku vezu. Mi smo za to imali problem. Ali ja ne bih sada pričam o tome. Ali ti znaš da to nije baš malo glupo da to pominješ. Iskreno. Pa ne uglavim. Ne valja kad je mnogo dobro. Znaš, valja kad je malo lošije. Nije. A valja, Boga? Nije. Valja. A stvarno nije. A zašto nije? Nije, zato što ja mnogo cenim dobro. Vidim. Evo, kao što sam vidim. I cenila. Vidim. A ja sam mislila da je to dobro. Znala si da je dobro. Nije bilo dobro. Nenamerno. Tripovali smo da je dobro. Nenamerno.
Ne znam, ne znam. Znaš, velika razlika kad neko nešto uradi kad to hoće, a mnogo velika razlika kad neko uradi nešto namerno. Znaš, mnogo velika razlika kad greš, a ne znaš šta greš. A mnogo velika razlika kad nešto svesno grešiš. Znaš? Jesi ti svesno grešio ili ne? Nikad u životu. Ja mislim da jesi. Nikad u životu, dokle smo bili zajedno. Otkad ti me ostavila, možda da. Svesno. A to je nebitno kad smo završili. Dok smo bili zajedno. To mi je stvarno nebitno. Dok smo bili, nikad. Evo, gledaj, čudan mi taj tvoj jastuk, čudan mi sve to. Sve miješa na moj parfum. Može se tripujem, ja? A? A? Šta? Može se tripujem? Pa vidiš? Sve si isprskao, kad? Si normalan. Pre dve nedelje. Dva medvjeda si mi isprskao svojim parfemom, jesi ti realan? Nisam, trećeg sam. Je. I? I njega si isprskao. I? Jesi. I? Bo kakva budala, brate. I? Šta i? Dobro smo došli. Da su tvoje greške možda bile nesvesne, ali da tvoj način ljubavi je poremećen. Ne, niko ne priča o načinu ljubavi, nego pričam o greške. Pa dobro, ti si u ljubavi pravio greške. Da, ali te greške nisam pravio namerno. Velika greška je nešto radiš namerno. A stvarno nikad nisi ništa pravio namerno. Nikad se nisi služio manipulator. Znači, ako je neko manipulator, znači da se služi namerno nekim stvarima. A ja kažem da jesi manipulator, ja stojim iza toga da jesi manipulator, znači da stojiš iza svojih nekih postupaka. Znači da si namenski nešto radio. Sve što sam radio, radio sam... Ili je to tvoja navika da tako funkcioniš? Namenski. Ne znam šta je, ali svakako i jedno ili drugo meni ne odgovara. Radio sam namenski. Možeš se obučiš? Misleći... Za početak. Radio sam namenski. Sve što sam radio, radio sam namenski. Ali sam radio... Ja sam mislio da je u tim momentima to tako trebalo. Jeste to pogrešno? Slažem se. Šta s mozgom da tako misliš da treba? Ja bih ga možda puno realitija... Je nekoj devojci odgovaralo tako tvoje ponašanje? Pa pazi... Da nije reagovala na tako tvoje ponašanje? Ali iskreno sad. Sad kad stavim ruku na srce i kad se vratim na... Moje ozbiljne veze, ne govorim ono kao par puta i to, noć, dve, tri, to ne pričam, pričam o ozbiljne stvari, o ozbiljnim, da kažem, vezama. Ja ne znam iskreno nijednu moju devu koja je propala. Ne znam nijednu moju devu. Pa nisi ni ti daleko toga, pored kako izgledaš, kako ti možda propadneš. Ja? Kako izgleda? Pa da, znaš, kako izgleda propala osoba. Pa ne sad, ali ono što sam bila pre ispadanja, mislim pa sve, da je... Pa pazi, sve je na tebi. Ti si... Misliš da je samo na mene. Pa ti kad izađeš odavde na tebi je da ćeš da postaneš bitna. Pa nije ćeš to da to samo. Nego je poenta u tome kako sam izgledala pre nego što sam izašla. Pa ti ja nemam taj osjećaj. Znam da nemaš. Veruj mi. Ja. Veruj mi. Sad ti kažem, znam zašto nemaš. Zato što ni ja nisam imala. Evo ja ti kažem... Ja volim, jesam pička, kapiraš? Ja nisam imala taj osjećaj, da nisam vidjela sve. Ti ćeš vidjeti... Evo... Samo dva klipa kad budeš ugledao. Evo, na primjer, tvoja svađa sa Mensurom kad je bila, gde sam ja iz kreveta ustala, onako sva komirana, kao zombi neki. Ti kad budeš video mene... Pa kako možda ne, budeš? Ne, ali gledaj, Bane, ti kad budeš video tu sliku mene, taj moj pogled i sve, ćeš biti u fazonu jebote, ja se plašim te devojke. Ali kako možda budeš u situaciji gde ustaješ iz kreveta jer neku osobu koju ti u tom momentu jako voliš? Tako se ponaša. Kako možda budeš kao top na konto? Evo objasnim. Neuporedivo je. Veruj mi. A naravno neuporedivo je sad nešto takva situacija. Ne znam kakva situacija da je, vidiš kako sam izgledala. Pazi, da mi, kao što smo se dogovorili, ne pričamo o prošlim stvarima. Znam, ali očigledno da se stalno vraćamo. Ne, na to, ti se vraćaš. Ja se ne vraćam. Ne vredi, ti i ja ćemo konstantno imati konflikt. Nećemo. To, hoćeš da imamo konflikt? Ne želim, naravno. Ja. Naravno ja da ne želim. Normalno. Ja sam spustio svijetu. Šta ćemo mi? Ja sam ti pokazao da mogu da spustim svijetu.
i mnoge tvoje prozivke i vređanje se muškuliraju večeras i rekao sam ti hvala. Možda zato što ću ti pokažem da mogu da spustim suetu. Osoba koju znam tri sezone, s kojom se jako družim napolju, je Matora, koji je danas moj prijatelj. A proveli smo dosta vremena zajedno. Matora mene ne godi uopšte. Ne, ja kažem ono što jeste. I proveli smo vremena dosta. Marko Miljković je moj drug s kim provodim vreme napolju. Dobro, šta ste rekli? Se, družim se i danas se druži sa mnom, ima za mene najlepše reči. Znači, s tim dečkom se družim napolje. Zato nisu izbjegavali kad sam izbjegavali? Gde ti je to? Koga? Tvoje, druže, tvoje! Ma, ne znam gde mi je, ne znam gde mi je to. Čekaj! Daj mi. Nema je. Svarno ne znam gde. Ko je koga izbjegavao? Im bili zajedno na žičari, bili zajedno u gradu, bili zajedni svoj... Da su te izbjegavali... Ko ti je to rekao? Sarajevo. Neko je rekao ovde, ne mogu se sveti. Pa, brate, jedino ako... Nismo provodili 24 sata zajedno, smo bili na žičari, na ručku, i u gradu, i sa pečenicom, i svugde. Okej, ako je to izbjegavanje, okej. A to su ljudi s kojima se ja družim iz realitija napolju. Ne računam Ljubu koja je došla večer prema iz Ulazka, kada je bila u karantinu i donela mi isto ovo. I u svakoj čestici koju piše, piše Bane iz srca. I piše moj prijatelj Bane iz srca. Znam da oni tebe voli. Bane, ja sam te volela. Ne, ali to su ljudi koji... Ja sam bila spremna život da dam za tebe. Jesi ti normalan? Kako sad ovo? Zato što mnogo toga drugo. Pa, kad uporediš jedno i drugo, malo je presmešno. Nije. A jeste, pa... Vidjet ćeš da nije. Veruj mi da jeste. A vidjet ćeš da nije. Veruj mi da... Naš... Evo, sad... Glupa situacija. Veruj mi da te ne lažem. Pazi, veruj mi da te ne lažem i da ti iskreno govorim. Pazi, glupa situacija. Neko nekoga izvređa najstrašnije više puta. Znači, najstrašnije. Hoćeš matriks? I onda dan... Ne. Ne mogu da zaspijem. Nemoj ni ti, neš moći spavaš, veruj. Pa, naravno ću moći mi spavaš. Da, staviš, da me napiješ i kafom i matriksom i da me staviš na granu, ja ću zaspijem. I onda dan pred finale... Ne, hvala. I onda dan pred finale te neko ostavi. Ja se napolju pomiri s tobom, bude s tobom sve to. I onda uđeš u sezonu i shvataš da je ta druga osoba u stvari tebe lagala za mnoge stvari, a vi ste i dalje zajedno. E, to je ljubav. Razumeš? Kad shvatiš da je neko jako loš, da je neko manipulator koji te je koristio, ujedno vređao, jako, na kraju te ostavio dan pred superfinale i na kraju opet s tobom. E, to je ljubav. Znaš? A očigledno ovo nije tolika ljubav. Jer kao što sam ja rekao, ja da sam napolje izašao. Nijem sigurno šta ti sad poradiš. Konkretno, primjer Marka i Lune. Na primjer. Ja garantujem da je ljubav između njih dvoje, ozbiljna ljubav. On ju ostavio pre super finale. Da, prošla sezona. Da bi odvojio glasača. Pa šta je radio, ne znam. Ali jednostavno nije se snašao u toj vezi. Jednako se nisu dogovorili da tako radi. Nije se snašao u toj vezi. A nije se snašao. A jebi. Mukica. Joj. On je sam nesnađen. On baš liči na osobu koja je nesnađena. Posle svega su i dalje zajedno. Da, da. Kako? Šta doživjela ta devojka? Jebi ga. Kako su njih dvoje zajedno, a? Ljubav. Jel ti misliš da je to ljubav? Oni napadi, lunini, nervni napadi, misliš da je to ljubav? U svakoj velikoj ljubavi veliki su i napadi. Veruj mi. Jer prava ljubav nije ravna linija, kao sve je super, kao sve je top. Hvala ti, znači, hvala ti na tome da sam na vreme shvatila da ti si jako samodestruktivna osoba, ti si jako ekstremna osoba, ti si u stanju da budeš u vezi koja je toliko destruktivna da idete iz krajnosti u krajnost, ali ja nisam takva osoba. A po čemu to sudiš? Evo, sad ću da ti objasnim. Ja sam možda kao klinka žudila za tim ludilom i tako dalje, a sada samo želim mir, samo želim neku osobu pored sebe, pored koje ću imati mir, pored koje ću da uživam i to je to. Pa imala si 7 godina, pa šta je problem? Pa nisam ja bila problem, nisam ja njega ostavila. Pa da, ali bilo tako, čim je došlo do toga? Pa znaš i sam da sam ja malo preterivao, bila sam nezadovoljna, iskazivala stalno. A zašto si bila nezadovoljna? Zašto nije bilo ovoga? Ovo treba u vezi, ne ovo. Ovo je monotono. To je istina. Veruj mi. Bili smo dosta ravna linija. Samo ovo. I onda sam ja nekada, ponekad se dešavalo da ja ni od čega napravim neku svađicu, ali to nije bilo ništa strašno. Pazi, na što je prava ljubav? Na što je prava ljubav? I htjela sam nešto drugo da ti kažem. Na što ti kažem što je prava ljubav? Ali iskreno. Prva ljubav je kad
jedna osoba bude sa nekim u nekoj... Ona kaže laži i onda izađe i vidi da su sve to bile laži. I onda se vrati na mesto zločina. I onda i dalje... Nemoj ti teatralnim glasom. Pruža. Zato što mi... I, ti, i onda i dalje daje prostor tom istom čoveku i dalje je... Aj, iz početka. Aj, polako. Ajmo još jedno. Šta je ljubav? Evo. Ne, šta je pravo? Šta je pravo? I želite sigurno da uspije. Aj. Šta god se desilo. Let me hear that. Pazi. Najgore stvari da se desilo. Prava ljubav je kad neko bude u nekoj verzi gde misle da je sve idealno, onda se uveri svojim očima da to nije idealno. Napravi facu. I onda... Ajde. Ne, ne mogu sam... Ajde, ajde. To je bila smešna faca, ajde, ajde. Nije, znaš ko je faca? Ne znam. Ajde. I... Ajde, sad ću mi da se jebala. A nije ovo isperio, ne? Sad će opet da ga isprska. Nije, majke, ne miriše više. Ne miriše. Ne, ima toliko parfuma. To, brate, ledena iz zelenice. Ajde, ajde. Jedna osoba živi u ljubavi, ona misli ljubavi, i onda se uberi da to nije prava ljubav. Dobro. I onda vidi da je to katastrofa, i onda se vrati na mesto zločina, gde je tu njen dželat. I dalje... Dželat! Pa, tako gledamo. Dobro. A ta, ona tako gleda na njega. Da, da. Mm. I onda i dalje sa tim dželatom topi, smeje se sa njim. Onda je to prava ljubav. Veru. A ti pričaš o ovome? Ne, pričam prava ljubav. Ne, ja sam tebi uvek govorila, bare, ja sam tebi govorila si zabavan. Ti si meni jako zabavan, zabavna osoba. Ali nikada meni nisu bile problem naše, naši razgovori. Problem su bile naše rasprave. Kapiraš? A ja si ikad pomislila... Ali negativa je bio naš problem. Razumeš? A sad realno. Ja si ikad pomislila da možda te neke negativne stvari mogu nekad. Kao on je, znaš, inteligent. Ti si uvek govorila za mene da sam jako inteligent. Yes, ja. I da sam jako... Cool. Ne možda budeš manipulator da nisi inteligent. Top. Da si ikad pomislila da te neke stvari ikad... Lakše me sikram nego da grickam nokte i tako to. Puši mi se cigara. Še grickaš nešto? Ovo, ne. Da li... Znaš da ne jedem hleb, ne jedem ništa. Nijem ja hleb. Da, pa ne volim ja da... Nijem ja ništa. Ne volim da jedem kasno. Imam nudle. Imam meso tamo u pubu. Imam ja što je 4 pakovanja. I ti si uvek govorila kao ti si jako inteligentan, ti si ovo, ti si ono. Ja smataš da tako jako inteligentna osoba zbog nekog... ideala u tom momentu ne može da kao kaže sebi ej, ajde te neke svoje loše stvari da pokušam da pokušam da promenim. Znaš, ne možeš zato što tvoja sujeta je jača od bilo čega. Ali misliš da sujeta ne pada ni pred pravom ljubavom? A? Misliš da sujeta ne pada nikad mnogo